Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Evo, geopolitička pozicija Srbije, nastavljamo ovog jutra sa Darkom Obradovićem iz Centra za strateške analize, Branimirom Đokićem, stručnjakom za spoljnu politiku. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledaocima. Gospodine Obradović, juče u jednom beogradskom hotelu održan fantastična, možemo da kažemo tako, analiza celokupnih dešavanja koja naravno da utiču na našu zemlju. Na ovom događaju prisustvovali su, da kažemo, svi najveći analitičari iz Srbije, profesori, ljudi iz vrha države. Pa evo da kažemo, gde smo mi što se te geopolitike tiče? Koliko sad utiču ova dešavanja? Evo, moramo da kažemo da je rat u Ukrajini potpuno promenio poglede na svet. Hvala vam, Aleksandra. Vi ste imali privilegiju da prisustvujete događaju i da se uverite iz prve ruke, dakle, kakav je bio sadržaj, ko je sve bio prisutan, ali suština je takva da agresija na Ukrajinu je bitno izmenila međunarodno okruženje, pogotovo okruženje država kao što je Srbija, koja je vodila tu izbalansiranu politiku od četiri stuba. Pored ta četiri stuba mi imamo nerešeno pitanje južne pokrajine i sa treće strane imamo zainteresovanost mnogih država da od nas naprave ovde proksije i nekako konferencija, iako je planirana nekoliko meseci ranije, poklopila se upravo nakon poziva predsjednika Vučića za redefinisanje strategije spoljne politike, iako nam nije bila namera. Dakle, jednostavno tako je ispalo i sada u ovom trenutku mi smo gledali da sagledamo koje su to, dakle, tačke oko kojih je potrebno produbiti analizu, koje su to gvozdene determinante iz kojih se ne može. I jedna od tih determinanta je i naš zaključak da je geografija sudbina. Mislim da je kolega Đokić upravo definisao taj zaključak. I samim tim imamo osam država sa kojima se graničimo, a državni sekretar Starović je izjavio da je svetski prosek tri države na granici. A mi, dakle, u srcu Evrope imamo čak osam oko sebe. Tako da samim tim jasno je da mi geografiju da menjamo ne možemo. Mi živimo od Evropske unije, mi se razvijamo od Evropske unije, tehnologija dolazi isključivo iz Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država i jednostavno oko nas se nalaze NATO članice. Mi moramo da vidimo kako ćemo mi naš nacionalni interes da postavimo, a da ga ne ukrstimo sa velikim silama, jer Srbija ne treba da bude igralište za Kineze, Ruse i Amerikance, već Srbija treba da, kao i Slovačka jedna, ima svoj kolektivni odbrambeni... Šta mislite odbrambeni... kad kažete igralište? Zašto kažete igralište? Pa evo, igralište, mi prisustvujemo tome. Dakle, jedni imaju cilj da Srbija nikada ne postane članica Evropske unije, drugi imaju cilj da Srbija postane članica Evropske unije, Kinezi imaju cilj dobro, da uđu... Dobro, ali kako komentarišete ovu, da kažemo, uzdržanost Ukrajine? Kada pa, govorimo o ovom poslednjem glasanju. Vidite ovako, jasno je bilo kao dan. Mislim, kako... Srbija je bila striktna što se tiče Ukrajine, ali nismo neki odgovor, je li to više da ili više ne? To je više ne, jer samo da kažem, ukrajinska uzdržanost, jermensko neglasanje, vredi mnogo više neke, oproste moji prijatelji Rumuni, nego zašto rumunsko ne. Zašto onda Ukrajina nije bila striktna i rekla ne? Hoćete da vam objasnim? Dakle, Rumunija kada je rekla ne, hvala im do neba i njima i Mađarima. Naravno. Ali pogotovo Mađarima koji su članice NATO-a i član, naravno, zemlje Evropske unije. Ali oni su članica i NATO i Evropske unije i oni tim ne gube ništa. A Ukrajinci su američki saveznici i zavisi im sudbina od, dakle, Sjedinjenih Američkih Država i od evropskih država koje ih pomažu i njihova uzdržanost je mnogo teža jer su oni sami pozvali na konsultacije. Neću nikoga da pravdam, ali njihova uzdržanost u Savetu Evrope nema nikakve veze sa našom podrškom po pitanju ruske agresije. Dakle, ja očekujem da ćemo mi i dalje glasati u korist međunarodnog javnog prava. Dakle, kada se glasa da se osudi ruska agresija, ne glasa se za Ukrajinu.
vi glasate za međunarodno javno pravo, a ako želimo sebe da branimo, onda moramo principijalno da branimo i javno pravo gde god da se nalazi. Da, ali izgleda nisu iste pravila za sve, gospodine Đokiću. Za male su jedna pravila, za velike su druga. Pa uvek je tako bilo, mada nije to baš tako kao što se često u javnosti prikazuje. Ja bih prvo hteo da pohvalim Darka juče za tu konferenciju. Ja sam bio jedan od panelista na konferenciji, izuzetno je to stvarno organizovao i nadam se da ćemo u budući imati više takih događaja. I češće. I češće, da će moći ljudi čak i različiti mišljenja da se skupe, da polemišu na jedan otvoren i dobar način kako bi došli do novih ideja i na neki način pomogli da naša država krene u pravcu koju mi mislimo da je najbolja za nju. Što se tiče toga, pa znate kako, uvek je, kroz istoriju je uvek bilo da velike sile, ja mogu dati primjer na istoriji Srba, ali sad da ne zalazim u to, da velike sile se uvek dogovaraju šta misle da treba i onda to saopšte malim zemljama. To je bilo i za Srbiju, bilo i za Poljsku i za druge države. Međunarodno pravo je pokušalo na američko insistiranje, Jedinjene nacije su američki projekat na koga su jedva Staljina nagovorili da bude član Ujedinjenih nacija, kako bi imali neki međunarodni forum i neka pravila u svetu kako bi se izbjegli novi konflikti. E sad, kao što znamo, svako pravo je malo, kako da kažem, zavisi koga tumači, tako da može uvek na elastičan način da se tumači. Što se nas tiče, Povelju Ujedinjenih nacija mi možemo tumačiti na naš način da mislimo da tako, drugi tumače na drugi način. Nema suda koji će da presudi ko je tu pravo. I što se tiče, da se vratimo Savete Evrope, mi treba da budemo zadovoljni što Ukrajina bila uzdržana. Jer u situaciji kako se nalazi Ukrajina i koliko zavisi od zapadne pomoći, logično je bilo da će glasati za. Međutim, oni su ipak pokazali neku vrstu principijelnosti i ostali su uzdržani. Da, to je i najbitnije. A napokon su razgovarali predsjednici Kine i Ukrajine. Gospodine Obradoviću, znate tu o čemu se radi. Mi smo posljednji put razgovarali vezano za Xi Jinpinga kada je on bio u poseti Putinu, pa smo onda malo to analizirali kakve su to poruke bile, odnosno poruka koju je Xi rekao Putinu. Evo sada ovdje se govori o nekom takozvanom sastanku, odnosno Sijev čovjek stiže u Kijev, neće ići Si, da ugovori mir sa Rusijom. Da li je to moguće? Ja sam onda još pitala, kada sam analizirala zapravo malo i pokrete tela Sija i Putina, da li je moguće da Si tu pomiri neke stvari? Videli smo čak i Makrona bio je u Kini. Sve se nešto počinje da se vrti oko Kine. Šta vi mislite o tome? Zašto taj kiseo osmeh? Pa, Kinezi misle da se svet vrti oko njih, ali ako budu preterivali, očas posla će opet biti na periferiji, tu nema šta. Ali hoću da kažem da ne očekujem apsolutno ništa od kineskog zalaganja za mir. A zašto su se oni sad toliko založili? Pa, oni, dakle, pokušavaju da pokažu da su kao neka velika sila, da imaju neku vrednost kao neutralnost, a zapravo mi smo vidjeli da onaj njihov plan za mir nije nikakav plan za mir, to je plan koji je vrlo nedorečen, više ideološki obojen nego suštinski. Nisu glasali u Ujedinjenim nacijama ko je za mir, on je mogao da osudi agresiju i da pozove Rusiju na povlačenje. Kina to ne radi nijednog trenutka. Tako da ja ne znam šta je njima poenta s tim svim. Sa tom posetom Kijevu. Pa vidite, najmanje što Kina može da uradi je da pozove Rusiju da napusti Ukrajinu, ali vidjeli ste i kineskog ambasadora koji kaže, on kao da je gledao ovu vašu večernju emisiju što emitujete. Zašto ste se svi toliko, ja i Marić smo pričali o tome, mislim, mi toliko pričamo i o zapadu i o istoku, evo o zapadu pričamo od 4 ujutro. Mi imamo i program, pre programa, ako gledalci ne znaju, da li se ovi predstavnici zapada možda bude posle podne, mislim, posle 12 časa. Pa gledaj samo večernje emisije. Kini je druga vremenska zona. Znači, mislite da je to? A nema plana za mir. Mislim, Kina nema kredibilitet da traži taj plan za mir. Ovako kako stvari stoje, oni mogu jasno da zahtevaju. Oni to ne zahtevaju. Oni su bili prvi ukrajinski trgovinski partner i vidite da to što vam je Kina ekonomski partner ne znači da će vam pomoći. Ali kako komentarišete vi ovo? Evo, ja sam imala priliku i da slušam mnoge analitičare i da čitam o tome da Zapad
propada, da dolar propada, da će sve da, da će mnoge zemlje istoka, naravno da će Kina da ukida dolar, ukida se dolar u Indiji, potpuno na istoku, znači, apsolutno ignorišu dolar, to je sve ništa ne valja, sve propada, Kina je ekonomski lider. Ja kad znam za sebe čujem da Zapad propada i kad sam prvi put to čuo, par godina posle toga je istočni blok propao, Zapad nikad jače. 2008. će se ponoviti najveća svetska ekonomska kriza. Može da se desi, ali znate kako, još od Špenglera, još pre 100 i nešto godina, pad Zapada, odnosno propad Zapada se propagira i proročki se govori o tome, a Zapad posle toga nikad nije bio jači. Neće propasti Zapad iz jednog jednostavnog razloga, zato što je ako nije Zapad toliko jedinstven, jer Zapad su institucije, a ne geografski pojam, to ljudi moraju da razlikuju. Japan je Zapad, Tajvan je Zapad, Južna Koreja je Zapad. Zato što imaju institucije i demokratska liberalna društva. Dakle, krajeva Japan je geografski zapad za Sjedinjene Američke Države. Ali kada bi gledali jedinstveni zapad, oni zauzimaju 60% ekonomije, u tehnologiji su neprevaziđeni, u sistem je takav, sistem je uzburkan. Demokratski sistemi su elastični, gde može da se dolazi do demonstracije, do pobune, do svega, ali taj sistem ostaje. A diktatorski, autokratski režimi, kod njih deluje sve da je mirno, zašto su tvrdi, ali unutra se je kulja, kulja, kulja. I u jednom trenutku kad tamo nešto izbije, tamo je pitanje sistem. Na zapadu kad dođe do demonstracije u pitanju te vlade, a ne sistema, a na istoku kada dođe do pobune, ceo sistem propada. I u tome je stvar. I sad svi propagiraju da će zapad, ja razumem ovde naš narod, mi smo besni zbog ovih proteklih 30 godina šta se dešavalo. Ali kako, masa kako toga je laž koja se ovdje priča nama. Kako vi sada da objasnite, evo, na primjer, mnogi naši gledalci sada mi verovatno i pišu i pisaće mi i pitaće me i emotivno su prosto povređeni. Ne mogu prosto da oproste neke stvari. A jesu povređeni kad idu u Španiju na more, u Grčku. Kad voze Volkswagena, kad voze Škodu. Pa dobro, vi ste sad tako... Kada nose iPhone, kada... Čekajte, taj zapad je, izvini, Darko, ako mogu, taj zapad je finansirao Jugoslaviju 40 godina, Josipa Broza Tita. I Nixon je morao da dolazi u Jugoslaviju, da se šeta Jugoslavijom, da bi Brežnjevu pokazao posle Praškog proleća intervencije 68. da će NATO pakt vojno braniti Jugoslaviju koliko Sovjeti krenu na Jugoslaviju. I je Tito bio tada smrtno uplašen, što piše u depešama i izveštajem iz toga. Čuvali su na 45 godina, davali enormne pare da bi ovde bila ona uranilovka, da ono malo radima stižu plate. Podržavali Jugoslaviju do posljednjeg trenutka. Jedna od najvećih laži ovde, oni koji su rasturili Jugoslaviju, taj krug oko Miloševića, koji je rasturio Jugoslaviju uz pomoć Tuđmana, tu prevaru koju je napravio da je Zapad rasturio Jugoslaviju, a to je apsolutno netačno. Milošević i ekipa oko njega je rasturio Jugoslaviju, a Zapad je podržavao do posljednjeg trenutka Jugoslaviju. Nudili su nam političkom odlukom da budemo deo Evropske ekonomske zajednice, tada posle Evropske unije. 5,5 milijardi dolara, sve što su mogli. Na kraju ti Amerikanci su nam napravili Republiku Srpsku. Ono što se desilo na Kosovu, to se nikome od nas ne dopada. Ali evo vidimo sad te njihove izaslanike i ja se pitam zaista kad nam toliko žele dobro, kako nam ne pomogu. Oni to žele dobro, oni žele samo stabilnu situaciju, kao i svugde. Ja ne bih baš rekla da žele stabilnu situaciju koliko je ratova izbilo na svetu zbog Amerikanaca. Koliko? Mnogo. Koji? Pa mnogo. Kako ne? Pa šta rade u Siriji? Ko? Kako u Siriji? U Siriji su oni zonu... Mirotvorci. Jesu i 99. godine bili oni mirotvorci. Ajmo polako za Siriju. Opri 99. Možemo i o Vijetnamu da pričamo. Nije okej. U Vijetnam... Ima sada puno... Samo malo. Amerikanci u Vijetnam dolaze na poziv vijetnamske vlade. Da bi se branili od sovjetskih... Da budu mirotvorci. Tako je, od sovjetskih proksija, a ruski piloti lete i bombarduju upravo tu vladu. U Južnoj Koreji, odnosno dok je bila Korejski rat, opet dolaze na poziv. U Somaliju dolaze na poziv vlade, a u tu istu Siriju, kad je ona... Oni gde god da dođu, što bi Marić rekao, ostane ravna tepsija. Evo, pa,
Pazite, oni su svakoj diktaturi i ološu na planeti Zemlji su stali nogom za vrat. I to je najveća zamerka Amerikancima, što nijedan, dakle, diktator, nasilnik, obično onaj ko ubija svoj narod... Znači, ubrojate tu i Vladimira Putina? Pa naravno. Evo, recimo, daću vam jedan primjer, ako ćete istorijski, kada je Rusija kapitulirala 1918. u Brest-Litovsku i kada je Francuzi i Britanci su bili na kolenima, Srbija okupirana od strane Austro-Ugarske i nalazili smo se na Krfu i nemačke trupe, milioni su krenuli na zapadni front i bilo je pitanje mjeseca kada će Francuska i Britanija kapitulirati i napraviti mirovni ugovor sa Nemcima, a Srbija ostati okupirana. Ko je došao da spasi Evropu i na kraju krajeva Srbiju? Ko? Ko je prešao okean i poslao trupe i dao ogromnu pomoć da se sruši to nemačko carstvo i da mi onda dobijemo nazad svoju državu i onu širu državu? Jesu Rusi došli ili su došli ili Kinezi ili Amerikanci? Amerikanci su spasitelji. Evo primjera. Imate jedno i drugo, mislim, ne može istorija jednostavno tako da se gleda. Tako je, međudržavni odnosi nisu ljudsko-ljudski odnosi. Ali, evo, dobar je fokus kolege Đokića. Woodrow Wilson u 14 tačaka Srbiji daje izlaz na more, pripaja Vojvodinu. A sada kada Kinezi imitiraju Woodrow Wilsona sa planom za svetski mir ovim od 12 tačaka za Ukrajinu, oni nikome ništa ne nude. Nego samo bi, kako bi oni, postaviti svet na osnovama prava jačeg. Ako ste vi Rusija, vi ćete da uređujete svima u okolini kako će se ponašaju. Ako ste Kina, uređivat ćete Filipinima, Maleziji, Indoneziji, Burmi, kome god, Laosu, Kambođi, Vijetnamu, Tajvanu, kako će oni da se ponašaju. I to tako ne ide. Taj svet je prestao da postoji 1991. A da li može nešto bez Amerikanaca da prođe? Pa vrlo malo danas može. I bez ovih američkih izaslanika. Ali znate, sami oni traže, ljudi, kako da kažem, u Mijanmaru, kad dođe do nemira, oni traže, uvijek je tako bilo. Znači, ranije smo imali više velikih sila. I uvijek si ti zvao neku veliku silu da ti pomogne. Da li mi je Srbiji, da li, ne znam, u Mijanmaru, da li u Kini, da li ovamo, onamo. Mislim, to je prosto tako. Kad imaš neki problem, ti zove da je Kina najveća sila, zvali mi Kinu da im pomogne. Prosto to je tako. Sad možemo da kažemo da je dalje dobro, dalje lošo, to je tako. Da je Kina ekonomski lider. U čemu? Kina? U svemu. Oni tako svi pričaju, trgovinski lider. Dobro, pričaju svašta, pričaju da je zemlja ravna ploča, ali mi ne moramo da verujemo. Ne, ne, trgovinski da, ali mislim, ona jeste najveća sklapaonica na svetu, mislim, to sve stoji. I ona ima veliki potencijal. Ali ne može, sistem ne valja, ne mogu oni da dostignu Ameriku, zato što sistem ne valja. Zato što ne možeš da imaš komunizam i slobodno tržište. Komunizam je sistem, znači, diktatorski. Znači, ne možeš da imaš političke slobode, a da nemaš ekonomske slobode. Isto tako, ne možeš da imaš ekonomske slobode, a da nemaš političke slobode. Ili imaš jedno i drugo, ili nemaš. I tamo će taj sistem sam krenuti da se podržavotvoruje, jer komunistička partija shvata da im izlazi sve veća srednja klasa, sve više milionera, sve više milijardera. Oni gube političku moć. Kad je Sovjetskom savjezu komunistička partija izgubila monopol političke moći, Sovjetski savjez se raspao. Kinezi su sve što uče i Xi Jinping, koji je tome predavao na političkoj školi komunističke partije Kine, taj primjer gleda, ako oni puste ekonomija da ode suviše daleko, neće moći da kontroliš i to je kraj komunističke partije. A ti kad počneš onda da podržavotvoruješ to, da kontroliš ekonomiju, to smo videli u Sovjetskom savjezu, to ne može da funkcioniš. A kako komentarišete to da su sankcije koje je uvela Evropska unija Rusiji, da je na neki način više pogodila samu Evropsku uniju nego Rusiju? To nije tačno. Kako nije tačno? Nije tačno to. Pa kako nije tačno? Oni svi građani na ulicama, oni protesti. Nisu ti građani na ulicama. Kažete da su to terorističke organizacije. Tamo sme da se demonstrira, ne ide su zatvor za demonstraciju. Dobro, ali ljudi su nezadovoljni. Ne, ne, ne. Pa tamo su uvek nezadovoljni. Pa kako su uvek nezadovoljni? Nemojte tako da pričate. Ajmo da objasnimo. Vrlo jednostavno. Svake godine Evropa je puna protesta, pa i ove. E, sad je samo razlika da li će... Ali ne bi bili protesti da ljudi žive normalno, da mogu svoji plati da žive. Pa kako, molim vas, tri puta je skuplje grejanje sada u Nemačkoj javni. Nije tačno. Naš analitičar Jovan Babić je još u septembru mesecu napisao projekciju troškova prosječnog Evropljanina, a u januaru mesecu je Forbes objavio analizu po kojoj je naš Jovan Babić omašio za svega 3 eura, tako da nikakvog spektakularnog poskupljenja nije bilo. Nikakvog smrzavanja Evrope nije bilo. Gas je jeftiniji nego pre agresije. Skladišta su puna na 56%. Rusija je izbačena... Zašto onda Macron ide isto za Kinu? Sad ću da objasnim. Kada imate...
Pustite da nešto kaže. Vidite, protesti koji su u Evropi izbijali i izbijaće, zahvaljujući tim protestima, vi, Aleksandra, kao žena, danas možete da vozite kola, danas možete da vodite gledanu emisiju i danas možete da glasate na izborima. I pazite sad, to su sve doneli protesti u Evropi. Najveća ljudska i građanska prava, najveći standard socijalne zaštite doneli su opet protesti u Evropi. Najveći protesti su doneli... Znači, vi hoćete da kažete tako, da protestimo u Evropi, to je zdravo. Tako je, to je dobra stvar da se ljudi bore za svoje prava. Oni žive dobro, pa izlaze dobro. Tako je, najbolji standard žive dobro, ali hoće da žive još bolje. Tako, a sad pazite ovo. U Kini ste imali proteste takozvanih belih papira, koji su se protivili ovoj suludoj politici anti-covid mera, zaključavanja u 21. veku, zavaraju ljude u stanove i tako dalje, pa ste žive ljude. E, taj protest je... Zavaruju. Tako je, zavarivali su ljude u stanove, vrata ljudima. E, onda taj protest je izbio u Kini, počišćeni ljudi, evo tek sad puštaju neke uhapšene, krahirala im privreda, dobili su iseljavanje najvećih svetskih brendova, sve se raspada i niko ovde reč ne kaže o tom. Pa ste sad... Obese 1000 ljudi u Iranu. Zbog čega? Zbog ženske kose i burke. I niko se ovde ne brine za ljudska prava ljudi u Iranu. A brinemo se za proteste za veće penzije u Francuskoj. Pa stvarno mi nije jasno. Tako da moramo ipak biti pošteni. Kada vešaju ljude u Iranu, e, to je kriza i to je problem. Kada ljudi izađu... Tu će Amerikanci da pomognu. Pa... Ako niko drugi... Ajde, Amerikanci su najgori. Mislim, Zapad, ali Amerika kao najveći svijet. Ja znam da smo ljudi ljubomorni što nismo više deo tog svijeta, iako smo se uporno naši političari 30 godina borili da ne budemo deo Zapada. Uključujući Slobodana Miloševića. Mi se sada borimo da budemo mi sami svoji konačno. Nikad nismo bili sami svoji. Ali mi jesmo sada sami svoji. E pa sada jesmo sami svoji. Ne može niko, razumijete, mi zavisimo... Znate zašto smo sada sami svoji? Zato što smo u dobrim odnosima i sa Zapadom i sa Istokom. A dobro. I to je ključ svega. Ne možemo da budemo samo na jednoj strani. Mislim, ne treba da budemo ni na jednoj. Niko ovde nije apsolutno nezavisan. To je priča. Znači, ni jedna zemlja nije. To je po vama priča. Bilo ko. Ja mislim da nije. Ja bih baš rekla da nije samo priča kada vidimo koliko zapadnih fabrika imamo, a s druge strane opet imamo i kineske fabrike. Hoću da vam kažem. Zašto da pustimo kineske fabrike? Naši ljudi dobijaju posao u kineskim fabrikama. Što sada da pustite? Kao zapadne su bolje od kineske. Zato što se poštuju, mnogo bolji je standard radnog odnosa, mnogo bolja su prava radnika, mnogo bolja su i veća plate i mnogo bolja je zaštita. Dakle, tako da pustite to. To je priča za sebe. Ako bi ušli sada šta i čemu te kineske fabrike, hvala im što su ovde, ali bi bilo dobro da više doprinesu i lokalnoj zajednici i državi. Jer pogledajte, vi kad imate zapadnu fabriku, vi imate 6 kooperanta oko nje. A kad Kinez otvori fabriku, on sve donosi iz Kine, odnosi u Kinu, nikog živog ne zapošljava okolo i to je problem. Ali opet kažem, dobro je da postoje... Ne samo u Srbiji, nego svugde. Tako je. Ali dobro je da postoje te investicije, neka to država kontroliše, neka ih stalno zagušu, hvata da povećaju standarde, da bude bolje, ali ono što je sigurno, Bane je lepo rekao, ne daj Bože da nam Evropa zavede carine na proizvode i milion ljudi će ostati bez posla. I to je činjenica. I prosto to je to. To je, a mi volimo to da kažemo globalizacija, ali to je to. Napravljena je namerno interkonekcija između država. To su Francuzi i Nemci prvi uradili, jer ranije kad su svi bili podeljeni je lakše dolazilo do ratova. Ti kada povežeš države ekonomski, privredno, ono, zato su ovo radili, namerno izazvali zavisnost od ruskog gasa i nafte Evropljani da bi Rusi zarađivali, da bi evropski otiše tamo kompanije, da ne bi došlo do sukoba. I zato je sve iznenadilo, suludo je bilo da dođe do ovog sukoba, ali to je jedna druga priča. Dobro, ali da neko ne želi sukob, evo, i da Velika Britanija ne želi sukob, evo, to ovo sad sam pročitala u današnjem Informeru, da je Kijevu stigao britanski osiromašeni uranijum, vlada u Londonu šalje, poslala Ukrajini radioaktivnu municiju. Zašto se jednostavno ne radi na pregovorima? Zašto se radi stalno na naoružavanju? I novo i novo, to je produbljivanje sukoba. Neko da želi mir, ne bi pravio ponovno rat. Evo, pazite sad. Onda valjda niko nije trebao da pomaže Sovjetskom savezu protiv Nemaca, ako se želi mir. Ma mi pričamo, Darko, sada pustite me Sovjetskog saveza, mi pričamo o sadašnjoj situaciji. Ali oni hoće da pomognu Ukrajini da može da... da ne mogu više ruske trupe da napreduje, znači da je ovo odbrambeno spremna i eventualno da vrati te teritorije.
jer niko ne pokazuje neku preveliku spremnost za pregovore. Ja lično bih volao sutra da dođe mir, stvarno, mislim, kao i svako. Ali Ukrajinci žele da vrate svoju okupiranu teritoriju. Rusija, odnosno Putin, kako procenjuju analitičari, žele da igra na taj takozvani long run, misli da će se Zapad izmoriti, da on ima više strpljenja, želje da zauzme Ukrajinu i da će tu naći svoju priliku. I niko za sada ne pokazuje tu želju za mirom. Ja bih volao stvarno sutra bude mir, a opet sa druge strane Zapad šta drugo da radi nego da pomaže Ukrajini. Jer ako Ukrajina kao država kolabrira, nestane, ruski tenkovi dolaze na granicu Poljske i Mađarske, e tek onda nastaje problem. Onda moraju desetine hiljada američkih vojnika da se vrate nazad u Evropu, da čuva evropsku bezbednost. Sve evropske armije moraju da mnogo više ulažu u naoružanje, u odbranu, nestabilnost više decenijska. Ovako, ako rusku vojsku uništiš i pobediš na granici Ukrajine i Rusije, Evropa je bezbedna sljedećih nekoliko decenija. I na to će se ići. Bez obzira koja administracija dođe u Americi, ako dođe do promjene, ići će se na poraz Rusije u Ukrajini. Darko, da će uspjeti, to će čijoj strani da verujemo? Određene informacije iz Pentagona smo imali priliku da čujemo. Da li je to istina? Šta je istina? I kada će, i da li će se bližiti kraj ovom sukobu? Vidite, kao što je nekad su postojale radio stanice, tako danas postoje web sajtovi. I to su savremene radio. I kome verovati? Gde pročitati istinu? Pa vidite, prvo treba verovati zdravom razumu. Jer ako vam neko kaže da postoje komarci koji napadaju samo Ruse, onda morate da se zapitate da li je taj neko normalan. A nažalost, ovde imaju ljudi koji te teorije dodatno razrađuju. Druga stvar, mi moramo da verujemo istini. A istina nije da se čuju dve strane. Jer ako se čuju dve strane, to onda odgovara onoj strani koja laže. Tako da, ovdje je jako bitno biti u skladu sa savremenim izazovima, zatrpavanjem lažnim vestima, dezinformacijama. Hibridni rat je ušao u svaku kuću. Dakle, ljudi su bukvalno paralisani širom sveta. Setite se vakcina, svakojakih gluposti. Vi imate armije ravnozemljaša koji, dakle, veruju u besmislice. Međutim, kada dođe rat, onda ona strana koja ima tu propagandu, ona nastoji s jedne strane propagandom da ohrabri svoje, dakle, pristalice, a sa druge strane Rusija želi propagandom da smanji podršku Ukrajini. I oni na sve načine pokušavaju da nas uvere da je loše pomagati Ukrajini. Međutim, svakog dana mi vidimo da im je džabe da se žale što se Ukrajina brani. Ukrajina će se odbraniti, to je više, nije ni pitanje, to je pitanje vremena. Međutim, priče o smrzavanju Evrope su priče u kontekstu energetske ucene, jer kada kontrolišete energetsku infrastrukturu, kada imate monopol kakav je imao Gazprom, da ne možete da prodajete Gazpromov gaz u okviru zajedničkog evropskog tržišta, onda je Evropska komisija se žalila na to, onda je naravno da će izmisliti da se svi smrzavamo, samo da bi mogli da održe taj pritisak koji očito nije urodio plodom i sada čekamo rasplet, ali kolega Đokić je u pravu, Ukrajina je dobila dovoljno oružja da zauzda Ruse, već 9 mjeseci ih drži na dobroj liniji, oni ne napreduju i sada samo treba pokazati nacionalnu otpornost, državničku mudrost i shvatiti da je vreme da i mi redefinišemo svoje spoljno-političke postavke. U kom smislu? Pa u smislu da razmotrimo koji se od ova 4 stuba klima. A kako sada vi komentarišete ovo glasanje u Ujedinjenim nacijama vezano, na primjer, za Severnu Makedoniju, za Grčku, za Crnu Goru? To su sve nama zemlje bliske. Da, ali... I zemlje koje nas okružuju. Znači, mi nemamo podršku, mi smo sada vidjeli to. Ako gleda svoje nacionalne ciljeve, mislim, romantika je možda za kafanu ili ne znam šta, ali mislim, u politici nema romantike, samo je real politika. Svi mogu da se grle, svi vole da se druže, ali kad dođeš da odlučuješ svoje nacionalne ciljeve, ti gledaš svoje nacionalne interese. Politici nema iznenađenja. Prosto to je to. Nema licemelja. Politika, kao je Bismark lepo govorio, umetnost mogućeg. Znači, svako gleda svoje nacionalne interese i kako može da ih prolongira, da učini što može bolje. Znači, Grci su radili u skladu sa svojim nacionalnim interesima, Ukrajinci isto tako. Imaju razloga zašto doneli te odluke. Niko nama nije dužan, niti smo mi bilo kome dužni da donosimo bilo kakve odluke. Prosto to je međunarodna politika. Od uvek je bila, sad još mnogo je civilizovanija kako je nekada bila, iako nije možda još na nivou koji bi mi svi želeli, ali prosto to je tako i tu nema ljutnje. To je, znači,
Prosto tako. Zato se i kaže strategija. Jer vi strategijom zapravo objedinjujete svoj interes. Znači, Srbija treba po vama da menja strategiju? Pa, tako je saopšteno od rukovodstva. I strategija podrazumeva da sa svim složenostima vi svoj nacionalni interes ostvarite. I tako da mi ćemo se prilagoditi i odgovoriti ovim izazovima. Hvala vam puno što ste bili gosti.